Evo nas, dragi moji, na staroj dobroj lokaciji. Nalazimo se ispred platoa Centra za kulturu. Bez obzira na situaciju u kojoj svi svedočimo i da je, kako čujemo struku, zaista kritična situacija, televizijske ekipe rade svoj posao. Isto tako, mi se trudimo da promovišemo i one ljude koji u ovom trenutku rade, koji stvaraju i koji su na kraju kreativni. Više puta do sada smo ponovili da je karantin zaista doneo mnogo toga dobrog, iako smo se svi negde žalili na to, tako da će današnja priča upravo biti plod jednog savršenog rada koji se na kraju krajeva, mogu slobodno reći, dugo razvijao i dobili smo drugi deo nastavka knjige našeg dragog, pre svega gosta i prijatelja Miloša Smiljanića Žuće. Posle 6 godina, iako sam ja bio optimista da će se to brže desiti, dogodila se Magdalena. To je knjiga za koju je sjajno Korice, kao i za Suvoborsku zmaju, uradio Dušan Arsenić. I ja mu se jako zahvaljujem, stvarno je to odradio majstorski. Evo, pojavila se knjiga koja je već sad stigla u Ameriku, jer čim je izašla, izašla je prošle nedelje, pa ja nekoga dana nisam bio u Valjevu. Odmah su me zvali ljudi iz Amerike i slučajno se desilo da je naša jedna sugrađanka letela, pa sam već poslao za Ameriku knjige, a danas sam Vladi Spasoviću, mom prijatelju koji putuje u četvrtak za Kanadu, dao knjige za Kanadu. Tako da preće stići izgleda knjige preko bare nego ovde. Tu je knjiga koja se nadovezuje, rekoh, na Suvoborsku zmaja, obuhvata period od 21. godine do 56. U stvari, to je životna priča Luize Mišić posle Živojinove smrti. Knjiga nosi naziv Magdalena jer je Luiza razočarana u svoje poreklo i svoju veru, 43. rešila da promeni veru i prešla u pravoslavlje. I uzela je pravoslavno ime Magdalena, zato se knjiga i zove Magdalena. To je jedan period koji je poprilično zatamljen u našoj istoriji, jer pobednici pišu istoriju, pa je posle rata ta istorija pisana na način na koji je pisana. Ja se nisam upuštao u raspravu oko toga ko je u pravu, ko nije. Više sam se bavio njenim životom i situacijama kroz koje je ona prolazila, a odmah posle Živojinove smrti kralj je zaboravio, kasnije su došli komunisti, naravno ona kao žena srpskog vojvode je bila totalno skrajnuta, u velikoj bedi je skončila svoj život, imala jako nesrećan život, da ne bi sad pričao siže romana. Jako jedan nesrećan život i negde, ono što ja volim da kažem, posljednjih 10 godina sam ja bio član porodice Mišić, jer pišući prvo Suvoborsku zmaja, zatim Magdalenu, ja sam negde njih prisvojio ili su oni mene prisvojili i ta ceo roman je u stvari ta neka velika borba i ta neka istrajnost i to neko dostojanstvo i ta veličina jedne žene koja je, prvo prateći Živojina u prvoj knjizi, a i kasnije na svoja pleća primila veliki teret i tuge i nesreće, ali do kraja ostala dostojanstvena, do kraja ostala posvećena i sećaju na svog muža. I kažem, umrla u velikoj bedi, ali to je tako, mislim, prosto period u kome se dešavalo, u kome se, kažem, malo zna. U Drugom svjetskom ratu ja nisam stajao ni na stranu partizana ni četnika, prosto sam, zahvaljujući onome što sam istraživao i što sam nalazio kao materijal, jer je roman u principu nešto što je moje delo, ali prati jasne istorijske činjenice i mislim da, evo, jedan prijatelj je već pročitao knjigu za dan i rekao da je jako zadovoljan. Ja sam imao malo tu zort posle stvarno prvih komentara Suvoborsku zmaja koji su bili sjajni i dan danas dobijam pohvale od ljudi, pošto igrom slučaja ima moj broj telefona, pa su oduševljeni, jedva su čekali da se pojavi nastavak. Kažem, jedna slatko ispričana, tragična priča, tako da je laka za čitanje. Jeste.
E sad, evo ono što si sam rekao, Magdalena, ja verujem da mnogi nisu znali uopšte za taj podatak. Pa da, mislim, iskreno, ja kad sam krenuo da pišem o Živojinu i Luizi, ja sam to i ranije govorio, imao sam ideju da to bude neka lepa ljubavna priča, eto jedna Nemica i jedan Srbin, eto tako, sklopili su porodicu i sve mi u početku izgledalo tako lepo. Mislim, što i jeste lepo, kad je ljubav u pitanju, ona je uvek lepa. Ali stvarnost je bila mnogo teža i mnogo komplikovanija i oni su sad svoj zajednički put hrabro prošli, ali uz velike muke, uz sve one nesreće koje su pratile i srpski narod do 21. A Magdalena kao Magdalena je i u početku i uopšte u vreme dok je bila sa Živojinom, bila taj neki stub na koji se on mogao osloniti. Jer uvek je, bar moje mišljenje, da su žene te koje muškarcima daju snagu i guraju ih napred da urade velike stvari. I nema ni jednog uspešnog muškarca za koga ne stoji uspešna žena. Jer prosto u bilo kom poslu, ako ste toliko posvećeni svom poslu, neko mora da se bavi kućom i decom i sve vreme da bude tu i kao podrška. Tako da kažem, ovo je, Magdalena je nešto što, kažem, ja bih voleo da je ljudi pročitaju baš zbog toga da vide u današnje vreme kad su se situacije promenile, kad je vaspitanje drugačije, kad je odnos prema životu i prema novcu negde u prvom planu, treba je pročitati da ljudi vide kako se to neko dostojanstvo i kako to nešto što mi ljudi imamo u sebi je mnogo vrednije od svih tih para. I prosto porodica, način života, žrtva koju ona podnosi je nešto o čemu stvarno, ja mislim, treba pročitati. Nije za sad ja da reklamiram svoju knjigu, ona će se prodati ili će se podeliti kako je već bilo, jer ja sam Suvoško Zmaja sad doštampo još 1000 primjeraka jer je prva knjiga otišla, ali kažem, radujem se što znam da poslao sam za Beograd juče 10 komada, radujem se što će za 10 dana mi prijatelji već zvati, jer oni znaju kad stigne moja knjiga, oni je čitaju odmah. Tako da, kažem, radujem se da je ona ugledala svetlost dana i radujem se tome što će ljudi kroz Magdalenu malo više, malo jasnije prihvatiti taj period. Sad, kada si to rekao, da se okrenemo porodici i pravim vrednostima, da li su ovakve knjige upravo restart modernog čoveka? Jesu. Jer, makako to izgledalo blizu, samo 100 godina ranije, i Srbi kao narod su bili drugi. Drugačiji. Bili su više patrijarhalni, bili su više posvećeni porodici, znao se red. Porodica je bila svetinja i sa promenom vlasti, promenom sistema počela je razgradnja srpske porodice. Kada je nestalo domaćina, srpskog domaćina, Srbija je počela da klizi u sunovrat koji danas u ova teška vremena sve više i više izlazi i na videlo. Ja uvek volim da kažem, kad su na suđenju Draži Mihajloviću optuživali, ne rekao je, lako je vama, jer vi nasleđujete omladinu koju je vaspitao kralj. Vidjet ću kakva će biti vaša omladina. I to negde i stvarno ima neke veze. Nekako za prave ljude i u stvari za sve nas, porodica bi morala da bude to mesto gde se mi sklanjamo od svih nesreća, od svih problema, od svih tenzija koja postoje. Neko je rekao, čovjek u životu mora da bude dva puta pametan, kad bira posao svog života i kad bira ljubav svog života. Kaže, tada ako promaši celog života mora biti pametan. Ako imamo srećan brak, imamo to utočište od koje ćemo se sloniti, pa i na poslu ako imamo problema, pa dođemo kući, pa vas dočekaju deca, dočeka vas ta neka ljubav, lakše apsorbujete sve to. A danas je
taj neki prozapadni trend. Ja sam skoro bio u Americi, pričali smo, tamo deca 18 godina napuštaju porodice, kao osamostaljuju se. I to je okej, ja nemam ništa protiv toga, ali samim tim dolazi i do otuđenja i onda nekako, ja sam mator, pa sam odrastao u patrijarhalnoj porodici i jako bih voleo da i drugi odrastaju u takvim odnosima, ali ne možemo zaustaviti vreme, ljudi neka biraju šta hoće, ali ova priča govori o tome koliko je porodica važna i koliko, ako imate jaku porodicu, sve te probleme, svu muku možete nekako preživjeti. Ja sam na početku ovog razgovora i rekla da je karantin mnogima doneo upravo ovaj moment da mogu da dovrše svoje poslove i da negde spakuju sve neke stvari koje su ostale u zapečku. E sada, ja sam tebe to pitala i kada smo pričali o Suvoborskom zmaju. Da li ima nekih indicija da će biti i treći deo? Da se o deci piše? Pa ne znam. Kad sam krenuo da pišem, ja sam imao osjećaj će to biti gotovo za 6 meseci. Pa kad je prošlo godinu dana, onda sam znao da će to da potraje. Pa kažem, Živojin je izašao posle 4-5 godina. Sad, posle 6 godina Magdalene, ne znam... Petrosnica. Da, ne znam da kažem da li ću... Jer oni su generalno... Mišićeva deca su svak na svoj način bili deo njihovih života, ali i posebni. Zna se da je Radovan, najstariji Živojinov sin, bio oficir i da je rat ga je zatekao u Sarajevu i da je sa pitomcima krenuo za Srbiju. Njih su pustili, njega su uhapsili i odveli ga u logoru u kome je skončao. Zna se da je Aleksandar Mišić bio jedan od vođa ustanka u Srbiji sa Dražom Mihajlovićem, koji je na kraju krajeva spasio Draže život i tragično stradao 1941. Zna se da je Vojislav, koji je opet bio partizanim, ali čovek koji je završio hortikulturu u Engleskoj i koji je idejni tvorac svih beogradskih parkova. Tako da, kažem, može da se priča i o muškoj, o Eleonori, koja je jedna napoćena, najstarija njihova ćerka, koja je toliko se napatila, troje svoje dece naživjela i sve ostalo. Znači, moglo bi se pisati o tome, ali... Čak i tu mogu delovi. Jest, ali generalno, kažem, ja sad pokušavam da se naviknem, da je toliko sam iščekivao ovo i sad kad su došli, tek puna mi je dnevna soba knjiga, ali neću njih da ih sklanjam. Kaže, žena, pa ostavi, hoću da uživim. Jeste, tako da ovaj... Ne zna se, možda. I ostalo nam još da kažemo za one koji su već čitali Suvoborskog zmaja, na kraju krajeva i za one koji nisu, nastavak, gde mogu zapravo da nađu i nastavak, a na kraju krajeva i prvi deo. Ja moram da kažem da ja kad sam pisao ovo i sad nisam imao neku ambiciju, mislim, od pisanja se ne može živjeti, nisam imao nešto ambiciju da ja to sad nešto prodajem. Ali se pokazalo da je taj prvi tiraž Suvoborskog zmaja otišao i evo, ja sam danas bio u Mionici, oni su uzeli 150 knjiga, oni su već 100 knjiga prodali Suvoborskog zmaja, sad sam im odneo i Magdalinu Suvoborskog zmaja, tako da u Struganiku i u ovaj, kako se zove, će u Mionici moći da se nađe. On može da se nađe u Leliću, u manastir Lelić, a ja trenutno pregovaram sa turističkom organizacijom i treba da sa muzeom razgovaram da tamo. Jer je veliko interesovanje, strašno puno ljudi, pogotovo iz Vojvodine i Novog Sada me zvalo, koji su čitali knjigu, pa kad će knjiga, pa pošaljite. Generalno, meni je stvarno interes da ljudi pročitaju, da nauče nešto. Mislim, pisanje knjiga nije isplativ posao, ali mislim da sam, dajući sve od sebe, negde uspeo malo da ponovo
povratim u život, kako Živojna i Luizu ili Magdalinu, tako i neke druge ljude koje ja uvek pominjam u svojim romanima, pa onda ljudi, ako ih već malo interesuju, izguglaju to. Mislim, prosto to je period u kome smo imali jako velike heroje, jako kvalitetne i pametne ljude i mislim da je to period iz koga se može mnogo naučiti i zato preporučujem knjigu.